kad je u pitanju učešće žena u društvenom životu naše lokalne zajednice, zaista jeste lider i primjer dobre prakse. Vi ste to, drage dame, drage sugrađanke, izborile pre svega svojim radom, rezultatima, posvećenošću, znanjem. Nije slučajno da u ovom gradu na najodgovornijim funkcijama u državnim organima i institucijama koji su dislocirani kao srednji nivo vlasti, u organima grada, ustanovama i preduzećima, najodgovornije funkcije, kako rekoh, obavljaju žene. Da vam poželim, drage sugrađanke, da ostanete na putu uspeha, da ovu našu lokalnu zajednicu, našu zemlju, činite boljim i lepšim mestom za život. Želim vam jednostavno svu sreću ovog sveta. I mnogo je takvih žena koje su se borile i izborile za svoje mesto, za naše mesto u svetu i u istoriji. I znate šta im je zajedničko? Obrazovanje. Znale su da jedino obrazovanjem mogu dostići željenu poziciju sa koje mogu da budu u mogućnosti da menjaju svet. Zato je moja poruka mladim damama da vredno upijaju znanja, jer jedino tako mogu razvijati svoj talenat i svoje kreativnosti dopustiti da poleti. Pri tom, naravno, ne mislim samo na formalno obrazovanje, nego obrazovanje uopšte. Dakle, upijajte znanje, čitajte, slušajte, pitajte i igrajte se. Upijanje znanja može da bude jedna igra u kojoj ste uvek vi pobednici. Zar nije to najlepša igra na svetu? Nema gubitnika. Zašto toliko brineš? Svaka briga jednog dana biće smešna. Sve grehove da okaješ, prokletstvo sa sebe skineš. Za minut duša biće ti opet manje ili više grešna.